Sada izašli iz toka zato što mnogo novca smo dobili, njega nismo vratili, nismo odradili. Ja mislim da bi bilo fair zbog razloga zbog kojeg sam izašao i ajde da kažem, dao vaspitan ukor Urošu, da bi bilo fair da Pink ovaj put napravi izuzetak i kaže vrati se nazad, ali ovaj put ga edukuj verbalno. Ja mislim kad bi me vratili, da bi 24 časa bio muška Miljana Kulić Urošu Čertiću do kraja realitija. Znači, maltretirao bi ga od prve do zadnje sekunde realitija 24 časa. A trebaju da znaju da ja imam treći stepen insomnije. I da mogu do 10 dana da ne spavam. Uopšte, 10 dana? Uopšte. A to ne može ni konj. Znači, toliko bi ga forto, toliko bi ga forsirao da bi gledao. Ovaj reality bi se do kraja zvao Insomnija. Insomnija. Kristijanova insomnija. Kristijanova insomnija. Pa pazi, posto...